Bojan Brkić, urednik spoljno-političke redakcije RTS-a, gost je u pregledu najaktualnijih tema o kojima pišu dnevne novine za današnji dan. Dobro jutro. Dobro jutro. Prvi tekst koji ćemo izvojiti, Hrvati slave uz migove, tako kaže ovaj naslov. Uoči godišnjice Oluje, ponovo podignute tenzije na relaciji Beograd-Zagreb, protesti iz Srbije zbog organizovanja koncerta proustaškog pevača Thompsona, pa se ovdje kaže dalje u tekstu da ćemo mi obeležiti Oluju 4. augusta, pa Rastosom žrtvama u Veterniku kod Novog Sada, a dan kasnije će Hrvatsku nadletati migovi i američki helikopteri Kajovik, piše ovaj list, a bit će i koncert Prljavog kazališta i Marka Perkovića Thompsona. Pa mislim, to je svake godine i to je nešto što se ponavlja i ponavljat će se. Mi na te događaje gledamo drugačije. Oni su odlučili da to za njih bude dan praktično državnosti. Mi smatramo da je žalosno da je njima dan državnosti dan kada su etnički očistili svoju zemlju. Za nas je to dan zločina, dan tuge za onima koji su poginuli i proterani. I tu se nećemo složiti još dugo, pošto je njima očigledno potrebno nešto oko čega će graditi svoju državotvornost. Oni neguju taj mit o domovinskom ratu u kojem su isterali agresora. Mislim, agresora koji su ljudi tu živeli toliko dugo. Tako da ovakvi tekstovi se ponavljaju svake godine i očigledno će se ponavljati. I loše je što cela ta priča odbija, odnosno pogotovo sa hrvatske strane, ne dozvoljavaju da malo ode u istoriju i da otvori mogućnost za neke nove priče između naših zemalja i naroda, ali to je tako, to je nešto sa... Ali dobro, susjedski odnosi neguju se i kada je reč o ekonomiji i ekonomskoj saradnji. Srbija traži da Brisel preispita odluku Zagreba. To je naslov koji izvajamo. Hrvatska je odlukom da drastično poveća naknade za uvoz na poljoprivredne proizvode prekršila sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i zahtevaćemo od Evropske komisije da reaguje. To kaže resorni ministar Rasim Ljajić za ovaj list. Pa to je jedna od tih senki koja se stalno pojavljuje u našim odnosima, da je u Hrvatskoj politički popularno uvek uraditi nešto što pravi štetu Srbiji. I to je ono zbog ovo o čemu smo malo pre pričali, što se ne dozvoljava da istorija prestane da utiče negativno na nove naše odnose. Naravno, Hrvati tvrde da je reč samo o tome da mora da se obezbedi bezbednost prehrambenih proizvoda. Fitosanitarna inspekcija je normalna prilikom izvoza i uvoza hrane u bilo koju zemlju. Evropa je također vrlo striktna po tom pitanju i Rusija je također. Nama se iz Rusije dešavalo da nam se vrate pošiljke povrća jer imaju previše pesticida i tako dalje. Rusija je čak i stroža od Evropske unije po pitanju bezbednosti uvezene hrane. Međutim, nije nepoznato u istoriji trgovine hranom da se fitosanitarne inspekcije koriste kao prikriveni vid trgovinskih barijera. Dakle, da se ili učine dovoljno toliko strogim ili toliko skupim da uvezeni proizvod prehrambeni prestane da bude konkurentan na tržištu na koje se izvodi. I sad je na našoj državi da Evropskoj komisiji dokaže da, ako smatramo da je to tako, da je ovo upravo to. Da je ovako drastično povećanje za 22 puta troškova fitosanitarne inspekcije zapravo skrivena trgovinska barijera i ukoliko Evropa se sa tim saglasi, oni će verovatno izvršiti nekakav pritisak na Hrvatsku da tu odluku promeni. A kakav Srbija može da izvrši pritisak? Čuli smo da je Ivica Dačić najavio zapravo da ćemo imati kontramere i da se neće dopasti Hrvatskoj. Šta bi mogli da budete? Čini mi se da je prvi korak, dakle, da se žalimo Evropskoj komisiji, da kažemo da jedna njihova članica podiže trgovinske barijere u vidu preskupe fitosanitarne inspekcije našim proizvodima i da se žalimo da je to kršenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji uspostavlja slobodnu trgovinu tih proizvoda. Ukoliko ne naiđemo na razumevanje u Briselu, a može da nam se dogodi da imamo i neočekivane saveznike, jer u strahu od uzvratnih mera neke zemlje koje kod nas izvoze iz Evropske unije mogle bi da se pridruže našem stavu strahujući da oni ne nastradaju od naših uzvratnih
mera, ali ako sve to ne prođe, onda mi možemo da uvedemo dodatne inspekcije na nekakve hrvatske proizvode. Onda bi oni mogli da se žale Evropskoj komisiji na nas i tako dalje. Tako da nezgodna je to situacija i u svakom slučaju mi treba da se borimo da se ovakve stvari ne dešavaju. Ali nismo nekako navikli, bar kada je reč o odnosima sa Hrvatskom, da iz Brisela imamo neki odgovor. Evo, uzmemo samo Ćirilicu, recimo. Za početak nismo još konkretno ništa čuli iz Brisela, niti se ta Ćirilica nalazi. Da, naravno, naravno da neko ko je već član Evropske unije ima povlašćeniji stav u toj uniji od nekoga ko nije. Tako da su Hrvati svakako u povoljnijem položaj. Oni mogu da utiču na odluke komisije o takvim sporovima. Oni glasaju u savetu ministara. Dakle, neće to biti lak posao što se tiče razgovora sa Briselom. Oni uvek podržavaju svoju članicu u trgovinskim sporovima sa trećim zemljama. Mada nije nemoguće da zaključe da njihova članica potencijalno ugrožava slobodnu trgovinu čitave Evropske unije sa nekim trećim članicama, pa da je na to upozore. Kada je reč o svetu, glavna vest poslednjih par dana jeste američki senat i njegove poslednje odluke i u odnosu na predsednika i uopšte sankcije prema Rusiji. Ali evo, sad smo uključili i u Kinu prethodnih par dana u sve to. Kina mora biti spremna za rat, tako kaže ovaj naslov. Xi Jinping najavljuje velike reforme oružanih snaga. To je zapravo reakcija kineskog predsednika na pretnju admirala Pacifičke flote koji kaže da bi bio spreman da na Peking izvrši nuklearni udar ukoliko mu to naredi predsednik Trump. Ne na Peking, nego na Severnu Koreju, koliko sam ja pročitao tu vest. U tekstu se kaže Peking, možda je greška kolega. Pre tri dana je u unutrašnjoj Mongoliji održana nenajavljena parada kojom je obeležena 90 godina od osnivanja Kineske narodno-oslobodilačke armije. Tamo su prikazani najsavremeniji sistemi naoružanja, uključujući interkontinentalne balističke rakete, rakete koje mogu da nose nuklearne bojeve glave, najnoviji stealth, borbeni avioni, lovci itd. itd. I time je Kina jasno odgovorila na sve češće i češće pretnje u vojnom intervencijom u tom delu sveta. Kako kod spornih ostrva koje je Kina veštački napravila i zauzela kao svoju teritoriju, smatrajući je svojom teritorijom, što osporavaju zemlje iz regiona i Sjedinjene Američke Države, pa do ove intervencije o kojoj se eventualno razgovara u vezi sa Severnom Korejom. Sad tu je trenutno najtoplija situacija zbog toga što Severna Koreja lansira rakete sve većeg i većeg dometa i već tvrdi da bi mogla da pogodi američko tlo. Na administraciju Vašingtona je veliki pritisak da reaguje na to što je još jedna zemlja pritom neprijateljski raspoložena, sposobna da baci atomsku bombu na američko tlo. Međutim, moraju mnogo da razmišljaju o toj vojnoj intervenciji zbog toga što je jasno i Kina to daje do znanja da neće ostati po strani. Njoj je vrlo stalo da Severna Koreja bude jedna tampon zona između kineske granice i Južne Koreje u kojoj su američke vojne baze. Sad, kako će ta tampon zona izgledati i da li se Kinezi baš su oduševljeni režimom Kim Jong-una, ja nisam siguran, mislim da nisu i to su pokazali i nekim svojim sankcijama koje su uvodili ovih prethodnih meseci. Ali u svakom slučaju neće dozvoliti jednu tako slobodnu vojnu akciju koja bi bila prilično unilateralna, teško da bi se Evropljani Amerikancima pridružili u tom ratu u Severnoj Koreji, teško da bi bilo kakve rezolucije Ujedinjenih nacija, kakve su postojale tokom Korejskog rata 60-ih godina itd. Tako da, u svakom slučaju, ta situacija oko Azije je vruća, ali mislim da za sad ne bi trebalo da se očekuje neki sukob.
Usvojio je Senat novi paket mera sankcija, to jest prema Rusiji. Predsednik Trump to još uvijek nije potpisao. Gledamo i saopštenje NATO-a od juče da su dva aviona ispratila ruske avione u vazdušnom prostoru Estonije. Nismo još sigurni da li su ušli uopšte u vazdušni prostor. Čekamo odgovore na to. Neki kažu ponovo hladni rat, ali neki kažu da hladnog rata uopšte nema i da ovo otprilike normalna situacija za trenutne odnose snaga u svetu. Ja ne bih ovo još uvek poredio sa hladnim ratom zbog toga što je situacija komplikovanija nego što je tad bila. Tad je bilo vrlo jasno povučena crta na istoku Evrope, na zapadu je Evroatlantska koalicija koja je protiv Sovjetskog saveza. Sad stvari nisu baš tako jednoznačne. Recimo, ove najnovije sankcije protiv Rusije pre svega se tiču gasne industrije, razvijanja gasnih projekata i tako dalje, gde Amerikanci predviđaju kažnjavanje i onih kompanija izvan Sjedinjenih Američkih Država koji doprinose širenju ruskih gasnih kapaciteta i tako dalje. Takvih kompanija ima dosta u Evropi. Nemci grade Severni tok gasovod, Severni tok 2. Mnogi Evropljani grade nove, zajedno sa ruskim kompanijama, neke nova skladišta gasa i tako dalje i tako dalje. I Evropljani su vrlo jasno rekli da nove sankcije smatraju udarom na njihovu energetsku bezbednost, jer strahuju od toga da je cilj zapravo sankcija da se Evropa više okrene novim izvorima nafte i gasa iz američkih škriljaca, a da im se praktično nameće, odnosno zabranjuje da rade sa Rusima, što oni neće da prihvate. Tako da ove sankcije, predsednik Trump će ih verovatno potpisati zbog toga što su ih podržali i svi republikanci, a on već ima problem sa svojom republikanskom partijom i već je optužen da radi za Ruse, tako da verujem da će ovim dokazati da to nije istina, tako što će potpisati te sankcije, ali one zaoštravaju američke odnose sa Evropljanima, a to nije ono što bi Amerika u ovom trenutku želela da postigne. Tako da u Evropi su sve Nemci su rekli da nisu zadovoljni, Francuzi su rekli da mora da se nešto preduzme i Jean-Claude Juncker, predsednik Evropske komisije, najavio u narednih par dana da će Evropa reagovati na te sankcije. Tako da nije više tako jednoznačno da su svi na jednoj strani i svi na drugoj i zato ovo nije baš takav hladni rat kakav je bio nekad. Bojana, hvala na gostovanju jutra.